Trio. UNFPA, odnosno Fond Ujedinjenih nacija za populaciju. Kim Radio. I emisija Guglanje. Sa vama o... Saznaćete samo ako ostanete uz nas. Na časovniku Kim Radio tačno je 22 sata 15 minuta. Još jednom ekipa emisije Guglanja šalje veliki pozdrav svim slušalcima Kim Radio koji su ovog momenta uz naše talase. Kao što znate, dragi naši slušalci, 22 sata i 15 minuta, vreme je rezervisano za početak još jednog izdanja trija na talasima Kim Radio. A kao što već dobro znate, trojac sačinjavaju Fond Ujedinjenih nacija za razvoj populacije, odnosno organizacija UNFPA, naravno. I na početku i večerašnje redovne rubrike Trio zahvalit ću se našim prijateljima iz organizacije UNFPA koji ove večeri potpomažu realizaciju trija na talasima Kim Radija. A pored ove organizacije, odnosno organizacije UNFPA, u trojac ulazi još Kim Radio kao i vaša i naša emisija Guglanje. A kao što znate, juče smo pričali o Međunarodnom danu prosvetnih radnika koji je obeležen 5. oktobra. Dakle, dragi naši, večeras su u našoj redovnoj rubrici Trio pričat ćemo o ovoj temi. Dakle, bit će večeras interesantno, stoga pozivam sve vas da i dalje ostanete sa nama. A mi se našoj temi vraćamo za koji minut u nastavku programa još jedna muzička numera. A nakon nje ponovo ću se javiti, naravno vratit ćemo se našoj temi o kojoj pričamo večeras, a pričamo o Međunarodnom danu prosvetnih radnika 5. oktobru. Stoga, ostanite dalje sa nama. Zamislio život u rukama Marija, zamislio život.
I evo, dragi naši, čuli ste grupu Film sa numerom Zamisli život u ritmu muzike za ples. Vi dalje slušate trio na talasima Kim Radija. U triju i večeras pričamo o jednoj interesantnoj temi. Pričamo o Međunarodnom danu prosvetnih radnika koji je obeležen 5. oktobra. Pa evo, u nastavku programa par informacija vezanih za našu temu. Ko je bio sa nama zna da smo juče pomenuli da je Međunarodni dan prosvetnih radnika Ujedinjene nacije su proglasile 5. oktobra daleke 1993. možemo da kažemo zaista daleke. I samo ćemo naglasiti da će, ako se želi postići sveukupna pismenost, to jest obrazovanje mladih ljudi koja se želi postići do 2015. godine u svetu, trebalo bi biti zaposleno još oko 18 miliona prosvetnih radnika. E sad, za neke zemlje će to značiti povećanje broja učitelja i prosvetnih radnika i do 280%. Objavljeno je pre 2 godine u zajedničkoj poruci nekoliko međunarodnih organizacija povodom Međunarodnog dana prosvetnih radnika. Dakle, zaista je to velika cifra, dakle 280% biće zaposleno, dakle 10% više prosvetnih radnika u mnogim zemljama. Siguran sam da je položaj prosvetnih radnika kod nas, to jest u našoj zemlji i na ovim prostorima, zaista težak. O tome će biti reći u sledeće nedelje, dakle i sledeće nedelje pričat ćemo o međunarodnom prosvetnih radnika, ali nećemo pričati ja o tome, već ćemo ići porazgovarati sa nekim od prosvetnih radnika ovde kod nas. Stoga strpljam do sledeće nedelje, siguran sam da će i tada biti interesantno. Stoga, budite dalje uz trio, naravno idemo još jedna muzička numera, pa se ponovo vraćamo u studiju i vraćamo se našoj temi. Naš posao nije lak, sastoji se iz niza opasnosti. Zbog toga trpi naš brak, a zdravlje trpi zbog važnosti, jer često je napolje velika zima, odlika kontinentalnih klima. Pa zna da budi mnogo vruće, tri put se preznojimo na putu do kuće. Tamo nas čeka žena što strepi, dok nas grli bluza nam se lepi, ali nek se lepi, pa i mi smo lepi. I pevamo blues, blues, plavi bluza, centar levo, desno, ritam prati guza. I sviramo blues, blues, bluza plavi, jer ovaj blues je blues, nas momaka pravi. Crna, plava, riđa, smeđa, glupa, vitka ili debela cura. Svaka trči da pronađe i poljubi mladoga pandura. Ona pruža usnu slatku, odstupi drugarice intimiziranim sa službenim licem. Nije dozvoljeno dok je na zadatku. I mi pevamo blues, blues, plavi bluza, centar levo, desno, ritam prati guza. Mi sviramo blues, blues, bluza plavi, jer ovoj bluz je bluz, nas momaka pravi. Crna, plava, riđa, smeđa, glupa, vitka ili debela cura. Svaka trči da pronađe i poljubi mladoga pandura. Pruža usnu slatku. Dobro, drugarice, pa jesam ja rekao da intimiziranje sa službenim licem nije dozvoljeno dok je na zadatku. Kolega, češljaj!